Nakon nedavne raspodjele budžeta Borislava Bore Terzića, atmosfera u Beloj kući se značajno zaoštrila. Sve se orilo od uzavrelih emocija i žestokih verbalnih sukoba među učesnicima. Naime, jedan od sukoba koji je privukao pažnju bio je onaj između Marka Zeca i ovonedeljnog vođe. "Mislim da nema razloga da se ti i ja svađamo", rekao je Marko. "Ne svađam se, ali ne mogu da budem korektan s nekim ko vređa mog druga, Karića", rekao je Terza. "Ti vređaš Jelenu", rekao je Zec. "Imao sam svađe s njom i prošle sezone. To se nastavilo i ove. Ivana sam gledao kao druga. Gde je njeno mesto za stolom? Nije nikog ispoštovala. Njeno mesto je ovde, ne u rehabu", rekao je Bora. "Malo je pilišarski da se mešaš u ženske odnose", ubacio se Karić. "Milici si rekao svašta u sedmici", kazao je Zec. Nakon ovoga veliki šef je poslao hitno pismo u Belu kuću, koji je vođa pročitao naglas svim takmičarima. Naime, televizija Pink, jedna od najpoznatijih televizijskih stanica u Srbiji, danas proslavlja svoj 30. rođendan, a ovim povodom produkcija je spremila gala proslavu na imanju u Šimanovcima. "Draga elito, televizija Pink danas slavi 30. rođendan. Pre 30 godina nastala je televizija čija se šema sastojala od zabavnog programa. Danas je naš dan, presrećni smo i preponosni na sve što smo postigli za ovih 30 godina. Želim da uživate i da proslavite s nama veliki dan", glasilo je pismo.